Dobro jutro, još jedan hladan martovski dan, 0 stepeni, sija sunce, Mikalas veliko. Idemo. Ovdje ćemo na šarana, a odavde ćemo da probamo da udarimo na fide te krupne šarane. Prošli put smo imali jednog, juče su bili naši drugari ovdje na ovoj poziciji, hranili su, imali su prilično riba. Da vidimo danas šta ćemo mi uspjeti da uradimo. Imamo tu svašta, evo ovdje ćemo metod od 80 grama. Ovaj prolođiko štap, pecati na jedno 64 metra. Velike tu su juče oni hranili ceo dan. Pa ćemo pokušati. Idemo da se raspakujemo pa se vidimo. Evo zabačeno sve. Guma, baka, Frankfurt. Ovdje sad neki Wafters baka. Za sad ništa. Mislim tamo na 7-6 petici čovjek gdje ima riba, ali dobro, on je cijelu noć vratno i hranio. Trenutno bez dešavanja. Tu smo nekih sat vremena. Dok se nahranilo, dok se zabacilo, dok ovo, dok ono. Čekamo. A sad nema. Što ne znači da neće biti. Kad gledam, kaže, eto da. Evo, samo što smo da jedemo i gore na liniji je došlo. Ajde, zovem te. Šta, imate li gore? A, da. Na šta? Na gumu. Nije tu. Ne. Čekaj da se setim. Šta smo sekli sad da znamo? Pa ne znam, ovo je F1. Ne, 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 ovo je na Frankfurt. Aha. Najgore u jelu, tako kao to. Evo, svi smo sedi da jedemo. Roštilj. Ne znam nešto. Nešto mala, neka riba. Neka mala izgleda riba, a i zabada dobro. Juče su naši ovi prijatelji imali štuku, 8 kila. Ogromno, kao ovo aligator. Pa ne vjerujem da je ovo štuka, ali zao. Nije štuka, ali je. Jao, šarančešta. A? Ne znam ovo. To je ovo babuška, ali je šaranče. Ne, je šaranče. To je taj melez. Melez onaj. Evo ga, melez. Lepo. Nema to. Vidite. Nema veze, zato onda je drobekoj, viš da je sito. To treba da se peca na fider, a ne na ovo. A neće, evo, neće da hoće da uzme, pa da. Ajaj, ne možeš ni šarana da upecaš normalno. Hvati to lepo, te ne pukne. Da? Hvati lepo, te me redao sam. Dobro, hoću, ajde da uvodi štap, mora biti. Ha? Šta treba? Da uvodi štap do kadice da podigneš. Ajde. Pazi, pazi, to je pravi. Pa šta da pukne ovo od ove ribe koja nema kilo? Lep, mali. Dalje melec, šta je, ajde otvori dio. A mnogo je ladno, duo vetar. Joj, a meni se ukočile ruke, ne brzo. Šta je, evo, ima brkove neke. Spavaj. Šaranče. Lep. Mali ovaj novi. Ovog čekamo na feeder, a on dođe konj i prekine na svijelu na ovo. Ajde, brate. Drži samo štap. Ajde, upisali smo se ako ništa. Ajde. Evo za melezom odmah i drugi. A nisam ih stavio ovo. Krenuo je da montira, normalno. Montaži. Evo, evo. Ulazi drugi. Ajde, valjda nam je krenulo. Evo, kad je Goran zvao. Krenula je riba, dobro je me nahranio juče, hvala mu. Tako je. Iako je on pecu na 60 metara, a mi hranimo... Da, do duše i kolege naši youtuberi, Nova Rent i Šaranska posla, pozdrav za njih i oni su učestvovali u hranjenju, u ovome, u onome. Vidjet ćemo da se dogovorimo pa da napravimo jedno zajedničko pecanje, jedan dan zajednički snimak. O tom potom.
nezgodno, ne vidiš gde je. Mnogo se bori, mora da je veće. Ne verujem. Možda je manji zato što se bori. A pa moguće, ovi veći idu ko krpe. Evo ga, tu je. Svi smo mačete videli, odmah smo ribu dobili. Tu je ovi. I malo na tamo ga izlači. Ajde vidimo šta je, vidi kako je. Evo ga. Sad je štap. Evo ga. Eto, sad će vidjeti. Čekaj, neće još. Dobro, ne vidim, ne vidim. Izlazim. Aha, evo ga. Nije mali. Beži. Neće moći takvu kameru. Dobro. Raspustimo kameru. Stari, stari. I opa. Pusti ga malo, to. U, ovo je lepša. Ovo ti veliki ovaj. Pakuj ga, to. Boga mi. Digni ga, digni, mogu ga digni. Hvati dole se me redu. Čekaj, čoveče. Pazi na kameru. Jebe kameru, jeba sluta. Lepše. Nećemo ovde kadicu da bi možda napravimo sliku. Da, da. Evo ga. Izašao je, lep je. Veliki. Šaran, zdrav, prav. E, idemo da skinem ulicu da slikamo. A gledaj, samo što sam zabacio, nema... Šta je to? Nije guma, nije. Ma, nema gume. Sve si pa da, pametno. Pazi, taj je mredo malo oštećen, ali uvati pa ćemo za mrežu. Evo, još jedna riba. Malo izašlo sunce, pa je toplilo, pa valjda je riba se pokrenula. Imam ptičju perspektivu. Jebate, znaš koliko ti je odavde glava, vrate? Čekaj, polako, samo potopi me redom. Onaj čovjek na trinestici izvadio na feeder lep, 3-4 kila možda. Polako, polako. Sad ovako. Dobre. Savi na dole. Tako. Dobre. Sad za mrežu. Dole za mrežu duvati. Šaj ti možeš da makriš. Andriji, ti si konj. Ej. O da, ti možeš da digneš. O, može i štap i ovo i sve. Može i sa roč podruga. Bravo, Bane. Evo. Još jedno šaranče. S obzirom da jutro s ništa nije htjelo... Ole, petrica, tu je 5 kg. Mi odmah izvedimo dok se ovako ukočuju da se zakrišu me redom. Da, sad ćemo, čekaj. Ja ću je gdje. Sam rekao, koliko? 10 minuta, riba je tu. Nova jakna, Caldorado. Štap. Nova riba. Nole, Franko, što sam vam dobro. Pazi, Bane ti iza leđa s nekom cijevkom okrenutom prema tebi. Pazi, tamo po kolu čije, srušit će se. A,
vetar šije kao lud, ali dobro je, riba jede. Polako prilazimo. Bane me redo. On je inače suvlasnik jednih od radnja Meredo. Pazi Gorane, ovaj... Slušaj, sve možeš, ali kad vade ribu beži, on je zajeban. Zajeban je. Vetar je neprikosnoven. Pisalo je 10 na sat, 10 na 12, a ono duva 40. Koliko je sad ovo? Ovo? Pa 25, 30, sigurno. Kakvi 15. Evo. Imamo dosta gostiju. Pozdrav, deda, pozdrav. I ovaj, svako peca po jednu ribu. Svako peca po jednu ribu. Ali ovo je feeder šaransko pecanje, uči, vidiš. Sve moraš znaš. Vidi kako i evo ga. Dogovori se, pazi, ovaj, uzmi za ručku, Bane. Pusti ga u vodu samo tako. Samo kad ga dobacim, to tamo uzeći, ali ne mogu da dobacim tako to. Sad ću ja da otklipujem ovo da bacim u sajlu. Već je prošlo izašlo, tu smo imali uzi 20. Pa pazi, pre godinu dana tačno smo otvorili sezonu na sedmici. Na ovaj dan smo na ovaj dan. Polako, polako. Znači on kad ga digne ti samo pusti me redom. Samo polako. Evo, Bane, te učimo da me redoviše, sljedeći čas moje snimanje, da bude snimatelj. Baksuzi, čim se opet snimamo ribu? Peta u nizu. Može ovo da bude melek za ovaj, a? Pa, ko će ga znati? Vidjet ćemo. Sad je počeo da znati. Uz obalu je. Pa da. Nije se izmorio. Pa sad ću vidimo šta je. Da li je melez ili nešto veliko? Pa nije mali, ali? Pa 5-6 kilo. Moje sam je redovan ili? Jebi ga kako da si sam. Pa da. Bori se sad tek u obali. Veliki, nije toliko ni mali. Pa je dolazi, zakačio. Idemo me. Pa tu je oko. Maksimum 8 kilo. Sad neće da izađe žubre, da? Tako je sad bori u obali. Borba! Opet na bojlu. Evo ga. Dobro, gasi pa ćemo poslati.
Evo, polako, 4 sata. Još jedan sat vremena ćemo biti tu. U fideru. Isprobavali razne neke sisteme, ali ništa. Sad smo skroz gore do Sajle ušli sa njim. Na ovaj kuleto pelet da probamo. Da li ćemo uspjeti nešto izbuniramo. Ovdje je bilo šarana, ajde, ne možda kažem. Neki komad. Vetar ceo dan tuče u nas. Sreće u ovo sunce, inače bi bilo katastrofa. Ali evo, polako. Ljudi se polako već pakuju i odlaze, aj, mi ćemo biti još jedno sat vremena i to će biti to za danas, vidjet ćemo. Možda ovih sat treba nešto i bude. I ove smo sad natukli se u Sajlu, pokušavamo. Evo, tako je. Polako, idemo. Pada mrak, hladno je već. Neće riba. Neće riba, evo. Pokušali smo sve neke varijante. Neće, to je to. Vidjet ćemo sljedeći put. To bi bilo to od ovog videa. Vidimo se nekom sljedećem. Pozdrav!